iznad male livade. Super poznati inspektor Martin izgubi paket tajanstvenog sadržaja. Savjetovao bih vam da se malo čvršće uhvatite. U potrazi će mu pomoći bivši školski prijatelj. Ne znam samo kako te madame Golaš podnosi takoga. Ovo su mi stvarno problemi treseris. Dec mi, Martine, baš taj golač. I neki drugi čudni tipovi. Ego, mislim da mi smrde noge. Drugi pot možda bel zbunčaka, dobro zapati! A kuda oni vrođu? Ali ja stvarno moram piškiti. Tu trava ne raste. Stani, stop, stoj! Je suis Marta! Marta, znazem, onako francuski. Uskoro na livadi do vas.